Bez trunke stida se skinula pred kamerama. Mina Vrbaški muškarcima poremetila srčani ritam. Mina Vrbaški se u imaginarijumu ponaša kao i u svojoj kući i uopšte se ne obazire na kamere. Iako je od prvog učešća imala intimne odnose i bestidno se ponašala, sada je Mina stala tik pred kamere i skinula se. Dok se preslačila, skinula je brus i pokazala svoje grudi.